Dobro veče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i pre svega da vam čestitam Novu godinu i Božić, a i svom večerašnjem gostu, kao što to i obično radimo u početku godine, zovemo predsjednika opštine Stara Pazova, gospodina Đorđa Radinovića, da razgovaramo malo o tome šta se uradilo u prethodnoj godini i šta je to u planu za 2019. Dobro veče, dobro mi došli. Dobro veče, isto tako i ja želim i vama i našim gledalcima da čestitam sve prošle praznike i ove koji dolaze i ove koji su prošli, kažem, ali da imaju puno sreće i zdravlja i oni i njihove porodice. Vi za sebe imate baš 6 uspešnih godina kada evo pričamo o tome šta ste sve uradili u prethodnim godinama, ali evo sad ćemo se fokusirati na 2018. I samo pre nego što počnemo tu priču moram da kažem da su ovde sve ulice očišćene, to je ono što sam prvo primetila. Vi uopšte nemate problem sa tim. Sad sam došla peške pa sam videla da je stvarno. Mislim da zaista dobro funkcioniše služba. Naše javno preduzeće Čistoća je to preuzelo i mnoge stvari. Pričali smo o tome da više iz budžeta ne finansiramo javno preduzeće nego da zarađuju svoje pare i mnoge poslove smo dali našem javno preduzeću i evo, ovo je dokaz da oni to obavljaju jako dobro. Tako da ste se vi sa snegom izborili, vas nije iznenadio kao što je nekadašnji vlast tamo pre 10 godina. To je nekad bilo iznenađenje, da. I evo, kao što sam rekla na početku, odmah da kažemo na šta ste vi najponosniji u 2018. i koji su to ključni projekti koji su urađeni? Pa, pre svega je krenuo od investitora koji su dolazili zaista u velikom broju u našu opštinu, a jedan od najvećih koji je došao u našu zemlju, to je kompanija Lidl, koja je kod nas napravila veliki distribucijski centar, upravnu zgradu i registrovala svoju firmu ovde na teritoriji naše opštine. To je zaista jedan veliki uspeh i generalno mislim da je najveći uspeh, pored onog što mi zaista puno radimo na, pomenut ćemo, na infrastrukturi, na sređivanju naših mesta, naših mesnih zajednica, ali ključno ono što radimo to je obezbeđenje radnih mesta za naše građane. Jer kada mi smo sada već došli u fazu da po nekoliko članova porodice može da se zaposli, onda je to dostojan život ovog vremena za naše građane, za njih i njihove porodice. I to je osnovno i kažem najveća kompanija koja je došla, da je i predsednik Aleksandar Vučić, koji je isto mnogo pomogao da ova kompanija bude ovde u Staroj Pazovi. Zajedno smo otvarali i to je bio, mislim, najveći događaj u 2018. godini, bar po mom mišljenju. Predsednik Vučić je ovako često boravio u Staroj Pazovi, možda su druge opštine sada ljubomorne malo na vas, on je često tu sa vama. Verujem da mi, da što kažem, budemo iskreni, da jako dobar geografski položaj opštine Stara Pazova je doprineo da dođe veliki broj firmi i evo, skoro smo imali, bio nam je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, evidentno je da se iz godine u godinu smanjuje broj nezaposlenih kod nas na birovu i ne samo na birovu, nego da iz, ne samo na birovu Stare Paze, nego da iz mnogih susednih opština ljudi se ovdje zapošljavaju i mi smo na sve to ponosni. Evo, kada govorimo o otvaranju logističkog centra koji je otvoren 2018. godine, to automatski znači, je li tako, i otvaranje još 10-20, kako je najavljeno, prodajnih centara, kada je čo Lidl i zapošljavanje? Jeste, to je, pa Lidl ima velike ambicije u Srbiji da otvori veliki broj marketa. U Staroj Pazovi na proleće će početi da gradi market jedan zaista od najvećih u Srbiji. On će biti van naseljenih mesta na lokaciji geografski centralnoj, to je kod opštinskih bazena. Između Stare i Nove Pazove i Banovaca i Vojke, to je jedan centralna raskrsnica gotovo cele opštine. I na proleće rano će početi da gradi, to je jedan veliki market, pošto u Pazovi još nemaju market. Ali oni imaju velike ambicije, bit će ogroman broj marketa izgrađen u Srbiji i vidimo da ta njihova konkurencija utiče polako i da su cene i u drugim marketima se polako dovode na nivo da budu povoljnije za naše građane, to i jeste cilj. I kada je reč o zapošljavanju ljudi u te markete, suviše, pretpostavljam, rano da pričamo o tome, obzirom da je... Pa naravno, tu svako zna se, jer bila je nepoznanica kad je to sve počelo još ranih 2012. Ranih, nije ranih, nego kad smo mi preuzeli vlast, nama se to ranih prve godine, jer mi smo se opredelili jednu industrijsku zonu za distributivne centre i mnogi su bili skeptici, misleći da su to magacini, da tu nema puno ljudi, međutim to ne. Baš naprotiv, distributivni centri su čisti, u zatvorenom ljudi rade, imaju dobre plate, podigu i nivo plata, zaista na tome sam i zahvalan, tako da moraju i ostali da prate, ali distributivni centri su dobro, nije proizvodnja, ali je zaista dobar broj radnika, plus u marketima, tako da veoma smo zadovoljni. A Pazova je izuzetno dobra lokacija za distributivne centre, zato što je
na oba autoputa koje prolaze kroz našu opštinu i kaže mi to je ta sreća da i autoput Beograd-Zagreb i Beograd-Budimpešta prolazi kroz našu opštinu, a mi smo na oba autoputa pre naplatnih rampi. Velika frekvencija kamiona, njih jako motiviše da grade ovde, a nisu u glavnom gradu gde se takse i obaveze su jako skupe. A kada je reč o postojećim investicijama po kojima je Staro Pazova poznata, jesu li i dalje tu svi investitori, samo to da vas pitam, zadovoljni su i dalje se posluje? Jesu, jesu, niko nije otišao, čak evo grade se 5-6 novih. Kompanija je tu, nemačka kompanija Jockey koja je veliki proizvođač plastične ambalaže, ba upravo ispred Lidla gradi jednu veliku fabriku, Put inženjering iz Niša gradi, kod Deleza jednu veliku fabriku, seli svoju firmu iz Niša u Staru Pazovu, tako da i još nekoliko kompanija u industrijskoj zoni kod kuće fudbala, pa i u Krnješevcima i sljedeća godina će biti još jedan veliki svetski poznati brend dolazi sljedeće godine, ali ne bi još da iznesem to ime, na proleće će to biti poznato. Ali evo o čemu možemo da pričamo i da kažemo šta će biti u 2019. ovako od kapitalnih projekata i koliko budžeta je prosto izvojeno za to, koliki je budžet za ovu godinu? Pa, planirani budžet je 4 milijarde i 100, ali to je sa sredstvima koja dolaze i sa strane. Naš budžet, naši prihodi su, ove godine će biti ostvareni oko 2 milijarde i 400 hiljada i 400 miliona, pardon, a mi ćemo, znači, po zakonu, koliko je moguće, negde za 10% podići budžet, jer smo to dokazali, zato Ministarstvo financija da bi nam dao odobrenje, zato što u 2019. godini treba da damo 30 upotrebnih dozvola za proširenje ili za otvaranje novih firme. Tako da je to dokaz da od poreza na imovinu samo ćemo imati dovoljno sredstava za ovo što podižemo budžet. Mada Ministarstvo financija i dozvoljava da 7% se podigne budžet i mi smo tu na realnim osnovama. Čak smo prošlogodišnji budžet potpuno ostvarili u nekom suficitu, smo 50-ak miliona. Vi ste uvijek bez zaduženja, vi nikad niste imali problem sa tim. U ovog momenta zaista ne dugujemo nikom ništa. Bili smo u zaduženju kad smo velikom, kad smo preuzeli vlast. Dobro, 2012. Da se ne vraćamo na to, ali u ovog momenta zaista opština Stara Pazova nema nikakvih dugova. To je zaista za ponos. I da kažemo šta se priprema, a da smemo da kažemo šta je... Naravno, ovo je... Otkrili, to ćemo tek saznati. Pa dobro, to su politike velikih kompanija i zato ne bi želeo da... Ne bi se tu ništa strašno desilo, ali da, da. Biće prilike jako brzo, oni će jako brzo početi da grade jedan ogroman objekat, 70.000 kvadrata. Naredne godine ključne investicije... Po svim mestima smo rasporedili po jednu investiciju. Ovo što sam rekao da imamo velike prihode sa strane, to je izgradnja nove osnovne sa Kancelarijom za javno ulaganje, gde sada krajem januara raspisujemo tender izgradnju nove škole u Belegišu i izgradnju rušenja stare škole u Novim Banovcima i izgradnje nove tog dela. Jer stari Banovci su u velikoj ekspanziji sa Kablarom, zajedno je škola i tamo moramo da povećamo kapacitete. U Belegišu je škola bila u pitanju da je zbog tla koje se sleže škola došla u fazu rušenja, pucanja i bilo je, mi smo hteli sanaciju i po instrukcijama Kancelarija za javno ulaganje Republičke vlade koja obezbeđuje 100% sredstva opština projektnu dokumentaciju i nadzor i gradit ćemo potpuno novu školu. To je ono što je preko nekih 800-900 miliona. Samo je to, kaže, blizu milijarde u narednoj godini. I zaista hvala Republičkoj vladi i Kancelariji za javno ulaganje koja je to ovom prilikom izašla i priprema već i nove projekte sa Kancelarijom koja je jako, jako efikasna. Mislim da je to veliki dobitak Srbije. To su ta sredstva i to je taj budžet koji je predsednik Vučić obezbedio, sredio financije i evo sada kad smo i mi kao razvijena opština došli na red, a mislim da smo imali i dobre projekte. I ono što ćemo mi raditi, to su dva velika projekta, to je adaptacija, potpuna rekonstrukcija svih naših lokalnih pravaca. Pričao sam već o tome, to su Krnješevci, Stara Pazova, Vojka, Stari Banovci, Surduk, Novi Banovci, potpuna adaptacija tih puteva, uređenje svih raskrsnica na tim pravcima, izgradnja svih biciklističkih staza gde su po planskoj dokumentaciji, a to je Vojka, Stari Banovci,
Stari Banovci, Novi Banovci i ovaj do Nove Pazove i do Stare Pazove, jer između postoji staza. Tako da ćemo gotovo celu opštinu povezati, bar taj to jezgro opštine povezati biciklističko-pešačkim stazama, gotovo kroz srca industrijskih zona. I da će moći ljudi, pošto je to sve se radi o ne više od 7-8 km, da je potpuno moguće na posao ići biciklom, pa čak možda i pešice, ali ovaj, to je jedan veliki projekat koji radimo po principu javnog prijatnog partnerstva. Predali smo vladi na saglasnost, očekujemo da ćemo do kraja meseca dobiti saglasnost, posle toga jako brzo raspisati konkurs za izvođenje radova. I drugi projekat je, imali smo veliki projekat izgradnje kanalizacije po istom principu, koji je bio ogroman, nismo uspeli da nađemo investitora, sad smo ga podelili na faze, odnosno smanjili da prva faza bude samo izgradnja kanalizacije u Staroj i Novoj Pazovi i Starim i Novim Banovcima. To je urbani deo gde će se veliki broj građana i priključiti i gde imamo po tom pitanju veliku mogućnost da ovaj isfinansiramo to, jer od priključaka i korišćenja kanalizacije će se finansirati. I na kraju krajeva tu je doba već pola 50% kanalizacije izgrađeno. To smo ovaj, pripremamo, taj projekat predaćemo ga na vladu, ali on je već jednom odobren od vlade, samo ovako izmenjen, pošto je smanjen, mislim da nema nikakvih problema, da će biti, i mislim imam saznanja i razgovore sa ljudima iz kancelarije, iz vladine agencije za javno-privatno partnerstva, da je to izvanredan projekat i da ovaj, ćemo predati do kraja januara i da negde u februaru očekujemo i raspisivanje i tog konkursa. To su dva velika projekta i rekao sam sada i u dva mesta naše opštine će biti dva velika projekta, to su izgradnje škola, tako da ovaj ostaje u Vojki, nastavljamo završetak izgradnje vodovoda, radimo projektnu dokumentaciju i gledat ćemo da što pre gradimo vrtić, to je za Vojku. U Golubincima ćemo ovaj raditi, u budžetu je rekonstrukcija bivše fiskulturne sale, pa smo izgradili novu ovaj, sportsku salu u pozorišnu salu. Tako da i projektna dokumentacija za uređenje centra Golubinaca i nekoliko ulica ćemo asfaltirati. U Staroj Pazovi će biti rekonstrukcija nekoliko zgrada, kao što je zgrada policije, takozvana bela zgrada, zgrada skupštine opštine i bela zgrada gde su i društvene političke organizacije, zgrada Republičkog zavoda za zdravstvo koja je u jako lošem stanju i jedno desetak ulica u Staroj Pazovi će biti, kao što je Branka Radičevića, kao što su ove poprešne ulice koje povezuju glavnu ulicu Branka Radičević, kao što je Jana Sikore, sve te ulice u užem centru koje su oštećene bit će potpuno rekonstruisane. U Novoj Pazovi, pored kanalizacije, raspisali smo sada već ovaj, izgradnju školske sportske sale, pošto je sportska sala opterećena, fali nam jedna školska lepa sala. Raspisali smo početak rada, očekujemo na proleće. Isto ćemo tako nekoliko bitnih ulica uređivati, asfaltirati u Novoj Pazovi. Verovatno sam nešto ispustio. Krnješevcima gradimo, kapelu, uređujemo groblje, raspisan je tender javno preduzeće čistoća. Puno je projekata i po javnim preduzećima, zato ovaj, malo ono što su njihove nadležnosti, oni to rade. Vodovod će graditi nekoliko bunara naredne godine, mada vodovod ima ovaj, i radi dosta na tome, na izgradnji fabrike vode koja nam ostaje za naredni period. Treba da pripremimo, otkupljivat ćemo naredne godine zemljište gde su vodozahvati, moramo da pripremimo ovaj, zemljište da budemo vlasnici pa da možemo i da konkurišemo na takvim projektima. I ono što je isto interesantno je to da je ministarka Zorana Mihajlović najavila projekat pruge Stara Pazova-Novi Sad do 2021. ali tako to bi bio realan neki da. Rok, ali i predsednik Aleksandar Vučić u martu prošle godine ovaj, pričao o tom projektu. Jeste, mi smo imali obavezu oko eksproprijacije zemljišta. Bilo je 86 parcela na teritoriji naše opštine. 81 smo završili potpuno i 4 u međuvremenu i jedna je sporna, nije sporna, nego imovinsko-pravni odnos. Posle smrti vlasnika mora da se sprovede ostavinska rasprava da bi došli do vlasnika. Znači potpuno
gotovo završen posao što nas tiče, sporna jedna parcela i to će biti rešeno kako sud bude to rešio. Tako da očekujem da će rano na proleće, znači nego znamo, početi to punom parom da se radi. To će značiti svakako za... Naravno, da, nama je jako velika stvar da će taj voz koji će biti glavni stajati u Staroj Pazovi, imati stanicu, bit će rekonstruisana potpuno i stanica u Staroj Pazovi i taj voz koji će biti do Budimpešta i tako brzi kako se gore bit će imati stanicu i Staroj Pazovi. Da. Kada govorimo o zapošljavanju mladih, a to je ono što negde možda i najbitnije, oni jesu ovako u najvećem problemu, vi ste pripremili, realizovani su tako ugovori za pripravnike. I šta će to konkretno značiti za njih? Kako to u praksi izgleda? Pa u praksi to da mi svake godine za ranim godinama smo za 10 koji su sa srednjom školom mladi, 10 sa višom, 10 sa visokom. Sad smo se odlučili, pošto je najveći negde, čini nam se, problem za visoko obrazovanje, jer najpre odu, napuste zemlju i tako dalje. Odlučili smo da u budućem periodu što više ugovora damo za ovaj visoko obrazovane kadrove da bi ostali ovde. To znači da mi finansiramo godinu dana, oni nađu poslodavca i zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ali opština izdvaja veći deo, finansiramo njihove plate, prosto rečeno. Da prvu godinu veliki broj njih ostane, ovo je sedma godina, šesta godina, sedma, 2007. će biti 2019. da finansiramo taj projekat i sad ćemo povećati broj tih mladih koji završe fakultet i oni često i ostanu, naravno oni koji se dobro pokažu i poslodavac sam odluči. Ali već kad prođu jedno iskustvo i prvu godinu, ono što je najteže da prvi posao nađu i nije ni malo godinu dana. Jeste li značajna i vaša podrška u svemu tome? Pa i naša podrška je najznačajna zato što je finansijska. Mi finansiramo te plate prvog godina. Tako, to je suština. Imate vi još jednu lepu tradiciju, a to je dodala bespovratnih sredstava preduzetnicima, to nastavljate i... Jeste, i poljoprivrednicima i preduzetnicima, da. Nisu ta sredstva, to su za najmanje zanatske radnje, po 50.000, gledat ćemo ove godine da povećamo, ali ipak je značajno neko obrati pažnju. Ove smo godine 100 malih preduzetnika zanatske radnje dodeli po 50.000 nepovratno, a 200 poljoprivrednih gazdinstva onih najmanji isto tako dodelili. Ja mislim od 70-80.000 do 30, taj je bio raspon kako sad, koliko ko zemlje obrađuje. I nastavit ćemo to da podižemo i broj i visinu, ali kažem samo da zaista nam je budžet stabilan i daje mogućnosti. Kako bih rekao, malo stičemo iskustvo svemu tome i mislim da će svaka sljedeća godina biti sve bolje i bolje. Evo da vas pitam, i pre emisije smo razgovarali malo i o temi Kosova. Vi ste imali jednu divnu akciju, podelili ste paketiće za Božić deci sa Kosova i Metohije. Evo, svi znamo da se u ovom trenutku rešava, stalno je u toku rešavanje ovog teškog kosovskog pitanja, i jedan komentar na tu borbu koju vodi Aleksandar Vučić, a i evo deca. Pa odgovorno shvatiš da treba da pomognemo predsedniku. Ono što je u našoj moći, mi smo se pobratimili sa dve opštine, sa Zvečanom i Leposavićem. Da, vi ste u Leposaviću tako... Da, i u Zvečanu i Leposavić smo samo... I u Zvečanu i Leposavić smo poslali paketiće za decu i poslali smo pakete humanitarne pomoći za socijalno ugrožene, zaista divne pakete sa više od 5 kilograma suhomesnatih proizvoda, što je puno značilo tamo ljudima. Ja sam videla snimak kad ste prišli deci da su ovako baš bila... Jeste, puno je značilo, da... zaista je to, mislim da je to lep gest, pogotovo što je ljudima jako značajno i sve je to u principu skromno, ali je jako značajno, mislim, ovog puta moje, odnosno naše prisustvo iz Srbije, da neko o njima razmišlja, da se njih od njih seti. Mi smo obišli tamo sva sela opštine Leposavić i u Zvečanu smo isto radili prošle godine sa nekim drugim prilikama, obilazili mesta, ne samo otići u centar Svečane, Leposaviće u opštinu, pa sedeti, popiti kafu i vratiti se, nego u svakom tom selu, po školama, videli kako su uslovi života te dece i zaista... I kakav je vaš ovak utisak? Pa, moj utisak da su oni veoma hrabri, svaka im čast na tome, veliki broj dece, svaka im čast na tome, što u Srbiji i pogotovo u Vojvodini baš nije slučaj. Svaka porodica tamo ima troje, četvoro, petoro dece, oduševio sam se time. Kakvi su domaćini, isto tako. Ja zaista sam video primjer jednih hrabri ljudi, odlučni da ostanu na svojim ognjištima, što mislim i da je logično,
I kažem, apelujem na sve ljude u Srbiji koji mogu da odu i da pomognu. Zaista, ovom prilikom mi pomažemo našem predsedniku koji se zaista založio za to. Jer jako je teško kolike on pritiske trpi i šta sve čovjek čini da bi... Totalne su nebuloze ljudi kad pričaju ja bi ovo, ja ne bi ovo. Kao da se mi nešto i pitamo. Na kraju krajeva. A ti ljudi koji pričaju su imali priliku da pokažu kako se vodi politika kada je reč o... Naravno, naravno. I videli smo kako je to izgledalo. Naravno, naravno, jako ružno o tome i pričati. A najveća je stvar što ti ljudi tamo, evo, mogu sigurno, kažem, 90% razumeju predsednika i podržavaju predsednika. I za mene je to sasvim dovoljno. I svakog normalnog čoveka najlakše je u Beogradu izaći na ulicu, pa kasnije ne radiš dobro, pa... Niko od njih nije otišao dole. Neki izlaze, pa to kažu. Da, niko od njih nije otišao dole, nije prošao dole, nije video te ljude. A ja sam sigurno u prethodnoj godini najmanje 10 puta bio, možda i više toga, ne znam, zaista se ne sjećam više koliko puta. I svaki put odneo neku skromnu pomoć, koliko je u mogućnostima mojim i naše opštine, ali je važna pažnja i dolazak. Evo i predsjednik opštine Inđija je bio i dogovorili smo se da ćemo mi iz Srema svi da idemo, 7 predsjednika, da opština smo se dogovorili, ćemo svi da idemo i da se uključimo, da pomažemo svakom koliko je moguće. Na kraju krajeva sigurno sam shvatio da je njima najvažnija ta pažnja i dolazak nas tamo, da budemo zajedno sa njima. Da, tako je. Da ste vi tako uz njih svakako. I to zaista dirne i to je zaista, ja sam sada tolika prijateljstva sklopio i kućna i lična sa tim ljudima tamo, da mislim da bez obzira šta se desilo i gde bio ja i gde bilo, neće ostati dok smo živi. Vi pomožete i deci socijalno ugroženih porodica na teritoriji Stare Pazove. To nam je obaveza, isto smo im podelili veliki broj paketića, preko 1500 svake godine. Sada kreće podela uglja socijalno ugroženim, negde oko 1000 porodica će se isto dobiti po tonu i po uglja. Tako da, to je ono što je naša obaveza, mislim i toliko možemo. Crveni krst isto tako jako dobro radi. Tu smo, Centar socijalni rad i Crveni krst na našu opštinu zaista za svaku pohvalu. To je dovoljno reći. I moram da vas pitam za kraj, da mi kažete šta za vas znači priznanje Srpske pravoslavne crkve koju ste dobili od patrijarha Irineja treći put? Treća, druga gramata od patrijarha i od sinu da sam dobio orden Svetog Save. Sve je za neke određene zasluge. Šta da vam kažem? Treba da nam budu uzor drugi narodi oko nas koji poštuju svoju crkvu i koji su po tome jedinstveni. Crkva nas spaja, crkva je naša pravoslavna vera, naša crkva i naša Srbija. To je ono za što ja sam svoj život opredelio. Mislim da radeći za crkvu radimo za dobrobit svog našeg naroda i to je istorija pokazala. Jednostavno, evo, dokaz je u Staroj Pazovi su obnovili sve hramove. Od kad smo obnovili hramove, 70% su punije crkve. Ovo poslednja gramata je za časopis Svetosavsko zvonce koje izdaje Srpska patrijaršija, koje je priznato kao udžbenik veronauke i mi smo, evo, 7. godina finansiramo za svu decu od 1. do 6. razreda, jer to taj časopis treba videti, pročitati, izuzetno edukativan, ne samo u verskom smislu, u nacionalnom, a i onom osnovnom obrazovanju za decu. Potpuno jedan časopis koji, i mislim da odatle treba i da krenemo, da ovo naše što smo izgubili prethodnim periodima, u godinama i komunizma i svema i svega, nećemo da uopšte diskutujemo i raspravljamo, ne da li je bilo dobro i kako je bilo. Bilo je u nečemu i dobro, ali smo se potpuno oduđili od naše vere i od naše nacije. I ovo je proces da moramo od dece krenuti. Tako je. Najpre roditelji u kućama, a onda i u školama. Mislim da. Ali deca sama, zato smo smi opredeliti za ovaj časopis. Naravno, on je 50 godina, ili tako, već postoji, ili tako? Tako je, 50 godina i sad je zaista usavršen, modernizovan, kažem, potpuno edukativan, u nacionalnom smislu pogotovo. Kad nešto opstane 50 godina, nije to slučajno. Tako je. To svakako... I to je bila ta gramata i zaista sam ponosan da je po drugi put dobijam lično od patrijarha gramatu, a orden Svetog Save ne treba ni pričati koliko je značajan, jer mislim da u našem regionu, ne znam da li ko je dobio orden Svetog Save,
i orden Svetog Save je jako teško dobiti, tu nema ni podmićivanja, ni potkupljivanja. To sam htela da kažem, dobiti, to morate dobiti blagoslov nekoliko vladika. Ja sam dobio blagoslov 5 vladika za orden. Odlučuje sin od Srpske pravoslavne crkve. Izrazio sam želju da mi bude dodeljen u Belegišu, mom rodnom mestu. Vi nikada ne zaboravljate Belegiš, to je ako jako lepo. I dodelio me ga vladika Vasilije, naš episkop Sremski, zaista, koji je isto divan čovek, i kažem, i on je, on kao pravi doslednik vere i kao pravi, kako bi rekao, nekako ga doživljavam iznad običnog čoveka mnogo, je mi veliki motiv meni da radim zaista za Srpsku pravoslavnu crkvu. Tako je, to je čast, a i obaveza, svakako to i obavezuje. Jest. da S tim što moram da kažem, i druge crkve na teritoriji naše opštine, Slovačka crkva i Katolička crkva, zaista i njih podržavam i pozdravljam i pomažem. I vi ste tolerantni i uopšte odnosi jeste, među jeste, ovim crkvama. Jeste, i sa odnosima i zaista i ove godine ćemo izdvojiti puno sredstava za obe ove crkve, jer možda privodimo kraju pravoslavne crkve, zaista su sve uređene i sređene, ali i gradimo jednu novu crkvu pravoslavnu na Banovcima Duna, to je isto za ponos, opština gradi novu crkvu. To je jedno veliko naselje koje se mnogo razvija i želja je bila građana da se na njihovu mesna zajednica Banovci Dunav, da i oni dobiju crkvu. Ali kažem, ove godine ćemo obratiti posebno pažnju i na evangelističku crkvu Slovačku i na katoličku u Golubincima i u Novim Banovcima. Meni je samo ostalo da se zahvalim i da vam kažem da vi svaki put kad dođete kod mene u emisiju pričate šta sve ima da se uradi. Ja prosto ne mogu da verujem da vi sledeće godine imate bilo šta da radite obzirom da ste sve uradili. Prosto je neverovatno. Ma, to je... Mojom brzinom sve radite i šta ste sve uradili. Zaista su vidljivi ti rezultati. Pa jeste, ali to povlače jedno drugo i zaista, i moram to da kažem, naši građani... Jednom reču, šta ćete kad sve uradite? Živimo na granici sa Beogradom i mi moramo stvaramo uslove da se živi kao u glavnom gradu. Pa dobro, jeste blizu. Jeste, i to je sve. Jednostavno, podiže se i standard građana. I ja moram kažem jedan slučaj koji je zaista zanimljiv, da razgovarao sam, ja često odem u porodice, obični ljudi, i volim to najviše. I bio sam skoro kod jednih ljudi, starim mancem u kući, slavili su slavu, ja sam otišao drugi, treći dan, nije bitno, i oni kažu, e pa, lako nam je sada da slavimo u porodici, od njih snaha i sin su zaposleni, majka radi, otac je u penziji njegov, a 2012. godine nije radio niko. I to je ono što je podiglo Staru Pazovu, što mnogo ljudi radi, i vi sada vikendom u našim restoranima morate da zakažete ručak. To je isto dokaz jednog blagog, mislim, svestan sam potpuno da nisu ljudi još da žive u izobilju, ali ipak su velike razlike, veliki koraci napravljeni zahvarujući pre svega politici našeg predsjednika Aleksandra Vučića i naravno nas koji smo to prepoznali i sledimo jednostavno njegov put. Od prvih dana sledimo njegov put i od dana današnjeg, i primetno je iz dana u dan bolje i bit će naravno bolje, i ljudi to primećuju i to se vidi na svim izborima. Jednostavno, izbori su ti koji ocenjuju te rezultate. Hvala još jednom što ste bili gost televizije Stara Pazova. Mi se vidimo ponovo za par meseci da vidimo šta je novo. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.